Znaš, mi ne smijemo naivati do pola dupe koje ne smijemo se šišiti. Stvarno. Samo ono malo, znaš, kao krajevi, to je... A šišam ono... Barbu. Stvarno, vidim da ne bi zaspala sam. Je li onaj što ima klavir ili... Ne, sljedeći. Sljedeći. A i tu ideš? I tu smo bili, da, i tu smo radili dosta. Ja. Ali tu smo radili te neke lokne što ostavio. Čuti, pričao ili još išao, ne znam, ja neki dečko. Znam da sam nekog dečka na pečurku šišala, nemam pojma ništa. Kako sam ga šišao, nemam... Može tako, nam ne znam zato mi je. Evo, snima.